Pazi ljudi, zadnja... Brate, danas mene Zorko pita, igramo ja Zorko i onaj... Ja Zorko i ko igrao? Psio još jedan, Rare, igramo, braćo, PUBG na Teamlens kanalu, ja stream ovo, ono... I aj mi pričamo ono, o Nymphomanki pričamo mi. Mislim, vi se tog sećate. Mislim, meni će malo biti uvalo ovu priču ispričat, ali eto, mislim, ne lažem vam. Zna vas možda 506, ali evo ima i novi ljudi koji smo krenuli pratiti. Inače, ljudi, ja se bojim Nymphomanki, ovako nemam šta lagat. Nije meni, brate moj, vidi, izdržat čast Nymphomankom, nije problem, brate moj. Trpat ćemo se i bajemo, Matije. Znači, ja sam toliko, brate, što se kaže, tvrdoglav, uporan, na nemo da tjebe, Matije. E, neš ti mene jebat, ja ću tebe jebat, da se razumijete. Kontaž, brate moj. I, hajde ovo, ono, i Zorko mene pita šta je Nymphomanka. Pa rekao, Nymphomanka je burazer moj, kad i krastavcu i svoju kitu joj uvališ, a njoj malo. Mislim, nisam mogao drugačije objasniti, ono, ukratko, brate moj. I ja baš, brate, tamo vam, ovo, ono, ja njemu, ma rekao, imao sam ja, brate, situaciju jednu. Cac, možda me gledaš. Nymphomanko jedna. Vako, ljudi moji, mislim, vas možda 500-600 zna, ali eto, ovako, šta da vam pričam, ja rane moj. I, brate moj, onaj, bio vam ja radio, mislim, nemojte šta zamjet, ovi što me znaju, ovo, ono, razumijete, onaj, tamo što sam bio. Ja sam na sezoni, ono, radio, konobar, mislim, veliki pozdrav za djevojka ako me gleda stvarno, ali Nymphomanka jesi, ali neću reći me, razumiješ. Mislim, Hrvatica je bila. I, brate, mi smo bili s oba do sobe. Razumijete li, burazir? Mislim, ova, pričao sam ja ovo, mislim, ali evo ima možda ljudi koji ne znaju. I prije smo mi, braćo, s oba do sobe, jebi ga. I radili smo u istom restoranu, u istom kafiću, ovo ono, mala ona, brate moj, u njoj, brate, 1,50-60 m. Tako nešto, otprilike, burazir moj, ono. I ona, brate, guzelja, razumiješ, ima... Ima i gore, ima i dole, brate. I baš ono, Nymphomanski hoda, što bi se reklo, razumijete. Da, klipano je, bilo je klipano, ali opet ispričam. Da, klipano je, braćo moja. Ali ima ljudi koji nisu gledali, hoću da im ispričam u razre, moj lijepi. Ima vas, kažem, ovdje 500-600 što vas je gledalo. Ali nije sigurno milju ljudi ovo. Kažem, i da vam kažem, Marija Jovanović, a nek ti visok. Pa Marija, ja sam 1,70 m, lijepa. I ajde ovo ono, i ona se meni svirla, razumiješ, ovako, na prvu tam vamo, mi smo ono, gleda se u početku s njom, se ba, smije ovo, no vidim, ona mene, brate, ima možda da me zapikala, kontažati, što li je mene zapikala, nemam pojma, pored toliko dobrih momaka na moru svega, manjunija svog zapika. I ja rane soba do sobe, se tamo vamo, i jedno, mislim, ima klipano ovo, ima klipano, ali ima ljudi koji nisu da bezi, ne idete od sada vam ispričam, mislim, stvarno, evo ne znam koliko, evo već 2000 ljudi, brate, moj lijepi. I, brate moj, ne lažem, majke mi moje, evo, brate, vidim, i brate, i soba do sobe smo mi bili, brate, jedno jutro ja ležim, kontaž, i ono, otkućana mi soba, bilo možda nešto 11-12 sati, brate, to je za mene jutro, jebi ga. I, brate moj, ulazi, treba, ja spavam, ja sam sam, razumiješ, tu sobi, ulazi, treba, ono, kontaž, ja, žute tange, uvučene žuti grudnjak. I brate moj, razumiješ, ono, ja ležim i zasna, ja razumijem. Ja rane tu, a brate, ba, ja se u životu nisam bolje i brže probudio, brate, kad sam pogledao. Ja rane, kad otvori ormar, naguzi se, rekao, šta tražiš tu? I kaže, pa sinoć mu peškir, kaže, ostao. Ja u nju, pa rekao, dobro, trebala se, razumiješ, pokucat, pitat, mogu luć, tamo vam, razumiješ, a ne rekao tako. Znaš, ja se ono pravim da mi se ne tiže moja cuna, ono ja mangup, razumiješ? Mangup, ja, burazer moj, a brate šupčina da izvineš ovaka. Ali ja ono mangupski, pa rekao, trebala se rano pitat, znaš, ovo ono, da uđeš, ovo ono, znaš. I ona, brate moj, na svaki potez, na, ono to mu ga dira, ma dje je peškir? Ako ne znam ženska glava, neš kako će kod mene, reko biti peškir, nisi ne očekao peškiru dolazna, razumijem. Ona je maksimalno opuštena, ima neki 25-6 godina, ne znam nija koliko je godina imala, brate moj. I tamo vamo, jebi ga, mali cukara prevrne. Ne mogu, mislim, ovo sad sve ukratko, mali cukara prevrne, jer ne mogu izdržati, arane moj. Još sezona, brate, samo jebeš. Samo jebeš, burazeru moj. E, arane, meni umozak pukne. E, a njoj, brate moj, šta radiš to? Rekao, ja ću te jebat ovdje.
Majke mi moje. Tamo ima klipano, ima klipam, ukucajte Nuni, pa ne znam ja kako se zove tačno klip. Ja ću te jebati, ona. Ja rekom, ti normalno, vidiš, rekom, što radiš ti? I ona ono, znaš, ko podsmije, a šta radim? Šta radiš, majku ti jebe? Šta radiš, pička ti materna, ona, čuj, šta radi, ba? Pa šta radiš, naguzuješ se, ba? Čeci Cale, je li ovo Cale, brat, došao? Cale, veliki pozdrav i velika podrška za mog brata Caleta. Evo ti, brate, srce, ljubimo te, brate moj lijepi. Cale, moj, brate moj lijepi. I, pravrnim. Ja, nju, brate moj. Majke mi moje, evo, na krevet, drvni na nju. Jebote, čukara se pukara. Ma čukara se pukara, ide roba, ide, brate moj. I tamo, vam, ovo, ono, uzim. Njo, njo, nji, nju, nji, kaži ti, o, nju, kaži ti, o, nju, nji, kaži. Nju, nji, kaži ti, o, nju, nji, kaži. Nju, nji. Nju, niz nju, brate, tamo, vamo, kad šta je, ona neće, šta je slana. Slana ona, pa što su na plaži bila, ovo ono kad ne mogu, ovako, onako, znaš, ožda je hoće da je čista. Aj prođe taj dan da ne duljim, brata mi mol, tamo vamo drugi dan, ovo ono, dođe ja, brate, izlazim ja iz svoje sobe, tu smo mi soba do sobe, razumiješ, odmah smo mi soba do sobe. Izlazim ja, braćo moja, majko moja, iz sobe izlazim ja, u nje je otvorena vrata, ja hoću WC, ovdje je WC, ovdje njena soba, ovdje moja soba. I hoću ja u WC, brate, opet drugi dan, ja brate, otvaram vrata, razumiješ, izlazim iz svoje sobe, brate, ja direktno mi gleda soba u nje je otvorena soba, otvorena soba u nje. Otvorena, ljudi, soba, kunem ti se, Bogom dragi. Krema napisala. Evo, ovo je za nos, a ne ja vezi. Napisala kremu. O nju ni kaži ti, o nju ni kaži. I maže se. Sprema se za plaži opet. Maže se duša, draga, otvorenih vrata. A nije znala da smo sami u kući, nije, jel de? Pa nije. Znam da nije. Pa nije znala, pa nođerče zna, pa otvoreni vrata, maže se trebama. Nema ništa gore, pa maže se. Ja samo ono, opet ja mango, pladno ja iskuliram. Čao šta ima, odo ja u WC, nisam ja ni prišao šolji. Ode. Ode mali retriver, ode mali retriver, jebem ti. Ode opet skoči. Ništa, ja i toj bratesku izlazim, ja oblačim se, ja se već reko za posla obuk, ona druga smena sa mnom. Ona tamo stoji i dalje u gaćama. Bar brata mi mog, sad je ono obukla to, kosti i grudnja, ne znam ja šta je. Ovo ono, brate, i ona i dalje rekao, hajde, rekao, ćemo na poslu, ovo ono, rekao, zakasnit ćemo tamo vamo. Kaže, hajde ti, onaj, ja ću doći. Ma rekao, dobro. Ja kako sam rekao, dobro. Ja stojim tu i razmišljam, bil ne do. Ja se tresom, ma tresem se, brate, znaš kakva je treba, ja znaš kako je treba. Da vam ne dulji, braćo moja, tamo vamo, ja s njom. Jebem ti! Čavu sam ti! I brate, aj reko izmasiraj. Ko nešto me uščaklo. Nešto me uščaklo, reko. Ja onaj, skinem majicu u razor. I legnem na krevet. I njene kratke noge sa žutim gaćama i sa čistom obrijanom. Ja legne na moj potiljak ovdje. Legne na moj ovdje potiljak i krene me barkat. A moj potiljak doni se diže. Onak svaki potez koji uradi, tap, jedan stršnjem izvuče, pršnjem ću istršnjem. Drugi pršljen izvuče. Ona kako izvlači po jedan pršljen, men se kita diže svaki 5 cenata. Jedan pršljen 5 cenata, drugi 5 cenata. I to je to, ja imam dva pršljena u kiti, nemam više, da me izvinite. I vrate moj, šta ću? Ne može čovjek izdržati. To je bilo prije džeske u razir moj. To je bilo prije džeske, vrate moj, lijepi. I šta ćemo tamo vamo? Jebi ga ja prevrnem. I krenemo se mi ovo, ono, paca cuca. I ja nju skinem. Ja svučem. Svučem. I razmišljam, vidim u oči i gledam, treba nije normalna. Znači vidim da nije normalna i čuo sam za nju nekom prije tog rekao da je nimfomanka, da voli seks. Haos da voli seks, ja rane moj.
Ja rane aserat mi je bilo. Zamislite mene psihije, treba predat... Dole je nunac, reži, kog, znači care, yes care, znači reži, i ja u to svemu ustane, neću. Pištur. Neću. A? Njo, njo, nji, nju, nji, kaži ti, o, nju, nji, kaži. Njo, nji, kaži ti, o, nju, nji, kaži. Neću. Nju, nji, kaži ti, o, nju, nji, kaži. Nju, nji, kaži ti, o, nju, nji, kaži. Stanem ja ovako ispred kreveta, evo ovdje je krevet, evo ovako ona leži tu. Ovako leži, ja stanem i gledam u nju. I ovako mi je tu sve, razumiješ, bermude. Bermude bio ono, karirane. Dan dana je o svem slika, brate moj. I stao ja u razred, moj lijepi. Vem ti, majku ti jebe. I stao ja, istom ona ide po krevetu sa onom ljacka. I ona je, znaš, ona je, znate li ovaj nimfomanski osmijeh? Ono, znaš, plaza se, brate. Hvala ti, neđo, brate moj, ljubim te. I plaza se ona ono po krevetu. Zakajš me lapi. Ono, to. Zakajš me lapi. Otkopča ga mala. Uze ga mala. Stavi ga u usta, mala. Jedno, o, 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 jedno deset. Njo, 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 kaži ti, o, njo, njo, kaži. Njo, njo, kaži ti, o, njo, njo, kaži. Njo, njo, kaži ti, o, njo, njo, kaži. Stavi ga, mala. Njo, njo, kaži ti, o, njo, njo, kaži. Stavi ga jedno deset put. Izvinite me na ovom rječniku. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Deset put. Evo ja krenuo sam reći, u životu mi ni jedna nije tako... Dobro, ja sam u životu nije, a to mi je možda i prva bila, pa zato dobro, šalim se vam. Brate, krenula ona, razumije, znači, znaš kako ga, brate, ma puca ono sve, pa ga na jednu, pa ga na drugu, pa... Mislim, izvinite, stvarno, mislim, gledate, reče, vidi bolesnika, šta on nama govori. Ali ja vam govorim u detalje, ljudi. Pu jebem ti kako ga je dobro pukla. Da ti jebe majku. I? Stade. Stade upo svega. Ma stade upo svega. Stade on ovako, šilja. Šilja je on. On je šilja, braćo moja lijepa. Kako ona stade? Tako moj, ljubavi reko šta ti je. E kaže, ti mene nisi htio jebat, e da vidiš kako je, znači, vraća mi, vraća mi. Taman, ono, znaš kad se čuje, još malo trebalo, još malo je trebalo do ovog. Još malo. Evo ga, ode montora, ne ja vezi. Vrhunac je bio neki, možda još tri gutljaja da je pukla i puklo bi sve. Puklo bi sve. Prevrnem ja. Njo, njo, nji, nju, nji, kaži ti, o, nju, nji, kaži. E, jebaću ti mater. Prevrnem, pička sam ispo, zovite me, pička, poslije tog znam da ćete reći. Vidi, ali ja ono sad, ono i ja, saš ti vidi, ja ne moram. Saš ti vidi, ono u sebi ja. Prevrnem, otvorim analni otvor, jednom, dva put, ja gotov. A ja gotov. Ja gotov. Lako. Gotov. Pičko, dva. Dva put. Pa kakav zec, jebo zecama. Dva put. Evo kod mene. To! Zdravo, izvolite.
njoj kaži, njoj kaži ti, o njoj kaži, njoj kaži ti, o njoj kaži, njoj kaži ti, o njoj kaži. Šta ti? Njoj. Ona pogleda, šta ću? Sam se ono nasmija nimfomanski. Ja neki jebač. Ja neki jebač. A gdje si ti, mrni svijet?